Tokom letnjih meseci, dok su veća deca koje idu u osnovnu školu na školskom raspustu, specifičan je režim rada u vrtićima u zavisnosti da li postoje grupe sa celodnevnim boravkom ili ne. U predškolskoj ustanovi Jelica Stanivuković-Šilja ove godine tokom celog leta rade svi objekti ustanove u Šidu, sem Ruskog dvora, u kojima je organizovan celodnevni boravak, a od sela jedino radi vrtić u Kukujevcima. U toku letnjeg perioda svi objekti predškolske ustanove Jelica Stanivuković rade, svi objekti celodnevnog boravka rade, sem objekta na Ruskom dvoru, deca su idu u objekat Čarolije. Svi objekti normalno funkcionišu, radimo punim kapacitetom, tako da imamo i dece. Sve što se tiče upisa, upis je u toku, krajem avgusta, polovinom avgusta bit će liste, tada će roditelji biti obavešteni o upisu dece i o listama želja gde su se izrazili i gde žele da im dete bude upisano. Roditeljski sastanci će biti 1. septembra u svim objektima, a pre toga će biti organizovani roditeljski sastanci sa novoupisanom decom zadnje nedelje avgusta, gde će svi roditelji novoupisane dece koja prvi put kreću u vrtić dobiti obaveštenja o načinu adaptacije, o toku adaptacije i svim, gde će naše roditeljski sastanke držati naš pedagog Živka Komlenac, psiholog Nataša Mitrić i sestre u preventivno-zdravstvenoj zaštiti koje će dati uputstva roditeljima o načinu adaptacije i toku adaptacije. Mališane iz objekta Ruski dvor zatekli smo kako se igraju u dvorištu vrtića na istoku. U razgovoru sa njima saznali smo da li im je ovde lepo i šta im se najviše dopalo. Igračke. Igračke, dobro. On je motor. Gde je bolje? Ovde. Zašto? Zato što su mi bolje igračke i lepše dvorište. Ima više prostora. Najviše mi se dopadaju igračke. A ti si iz kog vrtića došao ovde? Sa Ruskog dvora. Pa ne dopada se mi, znamo se dopada kad se igramo fudbal. Jel ovde imate više prostora za trčanje? Da. Ne. Aj sigurno se igramo loptama. Igram se u košarku pa trčimo. Deca vole druženje i igru. Naravno, ako su tu i neki novi drugari, uživanje može da bude još veće. U svakom slučaju, dobro je da mogu da dolaze u svoj vrtić i tokom leta do godišnjih odmora svojih roditelja.